Problem kašnjenja u isplatama refundacija poljoprivrednicima i uopšte subvencija je jedan ozbiljan i veliki problem. Inače, kašnjenje slika i prilika naše poljoprivredne politike. Jer primjera radi, kada vi od 15. aprila treba da imate pripremljene rakete i protivgradne strelce, a vi ih nemate ni do 15. maja i onda vas ubije grad, ko je za to odgovor? Gospodine ministre, rokovi. Za 15 godina vladavine DOS-a, od 5. oktobra 2000. do danas, promenjeno je 15 ministara poljoprivrede. Evo, vi ćete možda biti promenjeni sa novim izborima u aprilu 2017. godine, posle 8 ili 9 meseci vašeg mandata, a rok je još duži od toga da vi išta uradite po ovim pitanjima, odnosno evropskih fondova. Dakle, ovde se postavlja pitanje kakva je to poljoprivredna politika ako smenjujete ministre poljoprivrede na godinu dana? Kakav tu kontinuitet politike postoji? Pričali smo već, ako ste već kasnite 5 godina sa EU fondovima, ako ste obećavali 5 godina 175 miliona evra, pa ih nema. I sada kao će konačno doći? A onda i opet rešenja o isplati, rešenja o odobravanju projekata treba da traju 9 meseci. Znači, proći će vaš mandat, doći će novi izbori, doći će novi ministar poljoprivrede, a vi nećete doneti nijedno jedino rešenje. To je, dakle, problem zašto su ovi amandmani pokušavaju da vas ubrzaju. Da vas ubrzaju, da to što obećavate lažno 5 godina, tih 175 miliona evra, konačno neko vidi u Srbiji. Jer niko ih nije video 5 godina. Taj vaš mit o Evropskoj uniji, ta bajka, ta laž, jednostavno je razotkrivena. Nema Evropske unije, nema IPARD fondova, nema EU fondova, to je jedna prazna priča na kojoj se dobijaju izbori već godinama unazad, da niko nije video jedan jedini evro. I evo sada, kada vi obećavate da će to možda biti iduće godine, ali će možda biti za 9 meseci dok vi donesete rešenje o odobrenju projekta ili o isplati, to govori da poljoprivrednici u Srbiji nemaju nikakvu sigurnost, da poljoprivrednici u Srbiji ne mogu da očekuju nikakav plan, red i program na koji mogu da se oslone da bi nešto i sami investirali, jer nigde im ne dajete ništa bespovratno, svuda im zapravo tražite da moraju oni nešto da ulože, pa ćete im eventualno refundirati jednoga dana dok istekne taj vaš rok da se sve procedure završe. Dakle, ovde se postavlja pitanje, da li vi sve vreme lažete građane Srbije sa praznim pričama o evropskim fondovima? A i ako ih ne lažete, i ako su oni konačno na vidiku, kao što je na vidiku da ćemo ući u Evropsku uniju za 10, 15, 20 godina, onda možete li da ubrzate makar rešenje o isplati ili rešenje o odobrenju projekta? Ne možete da ubrzate. Zašto? Pa zato što ćete biti smenjeni sa mesta ministra već za 8 meseci, pošto je to ritam smene ministara poljoprivrede u poslednjih 15 godina. Dakle, šta vi uopšte imate kao ideju? Dakle, šta uopšte imate ideju vi iz Srpske napredne stranke koji ste do sada promenili koliko ministara poljoprivrede? Jeste vi samo još jedan u nizu koji će tu biti nekoliko meseci i otići?